Kada je krenula rekonstrukcija objekta, grad Pirot je pre svega preko odeljenja za urbanizam izlazio u susret od pronalaženja dokumenta iz arhivi iz 70. godina do odobravanja projektno-tehničke dokumentacije. Međutim, to je bila samo jedna strana, ja to vidim kroz tri strane. Druga strana jeste ona gde je ZIP centar, malo pre smo i videli ljude na ulazu, će pokušati da napravi program za obuku na radnom mestu za 40 radnika bez iskustva, gde na projektu Znanjem do posla takođe izlazimo u susret i mislimo da će to biti od izuzetne pomoći Safetu i svima koji rade u Makaron Modi, a pre svega za one koji nemaju iskustva na tržištu rada. I naravno, treća stvar jesu one dnevne izazovi i problemi gde kada je potrebno, čuje se Safet sa nama, a mi ono što je u našoj nadležnosti i moći, naravno, izlazimo u susret. Mislim da je ovo zaista tek početak jedne dugogodišnje saradnje, odnosno dugoročne saradnje, kako Makaron Moda može da računa na grad Pirot, nadam se da tako i grad Pirot može da računa na Makaron Modu. Ono što je nama veoma važno jesu pristojna radna mesta sa pristojnom platom, dobrim uslovima rada, što su ljudi zadovoljniji, to će firma bolje raditi, imati kvalitetnije proizvode. Mislim da se tako opredeljujemo i prema drugim poslodavcima koji su više nego dobrodošli i ono što zaista nas najviše raduje, to jeste manji broj nezaposlenih na tržištu rada, odnosno borba poslodavaca za radnike, a ta borba se ogleda pre svega u većoj zaradi i boljim uslovima.